Imali izuzetno zadovoljstvo da pozdravimo sve gradske zvaničnice i njegovu ekscelenciju ambasadora Švedske na regionalnoj deponiji Srem Mačva. Ugostili smo, pokazali smo sve naše dobre prakse, pošto smo mi generalno projekat Europske unije i Europske delegacije. Pokazali smo najnoviju halu za separaciju i ono što je nama jako bitno, to je da mi što veći procenat reciklaže napravimo. U Srbiji generalno procenat je do 10% reciklaže. Mi se trudimo da izgradimo za hale za separaciju, koja je naš najnoviji projekat, postignemo i veće rezultate i da dostignemo 40%.